nekako doživljavamo prirodu kao mesto, a u stvari mi smo svi deo prirode i mi smo izuzeti iz tog sistema. Sada živim na planini, nećemo da odamo na kojoj, sa suprugom, 7 pasa i 2 mačke. Kako sam se preselila gore na planinu, dan je onako kako sam ga od uvek zamišljala i maštala o tom. Ustajem relativno rano, to jest od 6 sam već budna, popijem čaj ili kafu sa suprugom i onda izađem napolje i šetam po livadama, šumama sa svojim psima. Sloboda i taj osjećaj koji ti imaš kada nema nikog oko tebe, ne može da se kupi novcem, mora da se doživi. Kada se isključiš malo iz telefona ili najbolje ako ne poneseš telefon na planinu ili u šetnju, osjetit ćeš tu veliku moć koja nam ona daje. Koja malo i plaši i osjećaš se neprijatno jer si tu sam sa svojim mislima, ali posle izvesnog vremena te definitivno leči i smiri. Moraš da budeš okej sam sa sobom da bi mogao da doživiš u potpunosti svet oko sebe.